Imate Sina i Svetoga Duha. Evo, braće i sestre, slavimo danas Veliki četvrtak. Početak naše crkve pravoslavne. Prvi put u istoriji se desilo sveto pričašće, baš na ovaj dan. Sveta Velika nedelja je nedelja u kojoj se rasformirava sinagoga satanska i započinje crkva pravoslavna, koja mi do dan danas, slava Gospodu, milostivno imamo. Tako je, znači, Gospod prokleo onu smoku kad je išao u Jerusalim, kad nije našao ploda. Iako nije bilo vreme za plod, ali on je prokleo zato što je simbolično ona predstavljala sinagogu koja nije dala plod. Stari zavet koji nije dao plod preko zakona. I zato Gospod i uvodi novi zavet i zato i započinje, znači, prva liturgija i prvo pričešće učenika i apostola se dešava na današnji dan. Evo, kao što smo slušali o Svetom Evanđelju, tu se dešavaju razne stvari. Znači, Gospoda izdaje Juda i njega hvataju i dovode ga kod prvosveštenika i prvosveštenik ga ispituje i pita ga da li je on Hristos, Sin Boži. Gospod nikad nije govorio ja sam. On je uvek govorio na drugi način, ili u trećem licu, ili je odgovorio ti si rekao da sam ja Hristos. Znači, on nije odgovorio. Ali sveštenik je razdao svoje haljine, to je bio znak velike bede, velikog jada i ove koji su u to vreme bili koristili. I pitao ljude da li je zaslužio smrt i oni su tako i odgovorili. Međutim, simbolično, kao što se, kao kad je Gospod ušao u hram i kad je istarao napred sve trgovce, ako vi hoćete pričati, da ja začutim. Isto je trgovce napred iz hrama, izbacio sve žrtve i sve, zato što to više nije bilo potrebno. Simbolično, to je to ukidanje, što kaže Starog Zaveta, i žrtvoprinošenje. I to je sve Gospod izbacio i rekao da se nikakav sud kroz hram ne pronosi. To su Gospodnje reči koje imamo u Evanđelju apostola Marka. Ali niko danas ne sluša te reči. Nego se samo pronose sve više i više nekakvih sudova. I kvari se služba Gospodnje. I isto tako, znači, kad je prvosveštenik razdao svoje haljine, to je znak da više nemamo potrebe za takvim prvosveštenikom. Zato što se Gospod je naš prvosveštenik. Gospod se predaje, što kaže, na žrtvu, jedan put za sve i više žrtve nisu potrebne. To je to što se dešava na današnji dan. I to je to što proslavljamo. I vidimo da je apostol Petar, koji je najbliži bio ovome Gospodu, i u najvećoj veri, i što kaže, htio je da bude pored njega prvi. On obećao da se neće on odreći, ako se i svi odrekne. Gospod je rekao, udarit će pastira i ovce će se razbežati, tako piše u proročanstvu. Međutim, Petar je ostavio se na sebe, rekao, ako se svi odreknu, ja se neću odreći. Nije rekao, pomozi mi Gospode, da se ja ne odreknem, nego je se oslonio na sebe i zato mi Gospod je rekao, kažem ti dok ne svane dan, dok ne bi zapeva petao, ili da triput ćeš mi se odreći. I onda se to tako i dešava, znači, kad se oslanjamo na sebe, onda nikad nećemo imati ono što trebamo. Uvek treba da se setimo Gospodom, uvek da počnemo sa Gospodom dan. To će biti drugčiji dan kad počnemo sa Gospodom. To će biti drugčiji razgovor kad počnemo se moliti. I u kući, i u porodici, drugčije ćemo da razgovaramo ako se prvo pomolimo. Ako sve radimo sa molitvom, onda je Gospod tu, onaj koji je sa nama, i On će nam pomoći da taj razgovor ne ide u nekom pomoću pravca.
Svi smo se mi odrekli gospoda po 3333 puta. Petar se samo 3 puta odrekao. I zato je celome života plakao. I on se slika na ikonama sa crvenim očima, koje su bile crvene od suza, zato što se odrekao na ovaj dan. I svi moramo da prođemo kroz takve faze, jer smo gordi i užasno nametljivi. Kao što kaže starac Pajsije, nije duhovnik čarobni štapić. Svi dolazimo u razne manastre, jurimo nekakve duhovnike da nam reše zemaljska pitanja naša. Zemaljska pitanja će se sama rešiti ako smo mi sa Gospodom onako kako treba. Ako malo slušamo ono što nas Gospod uči kroz Sveto pismo i preko svetih otaca, i ako slušamo i tog sveštenika koga smo pitali, a mi pitamo jednog sveštenika pa nam se ne dopadne, pa pitamo drugog sveštenika pa nam se ne dopadne, pa idemo tražimo onoga ko će nam reći da nas češe po ušima, što kaže. Nije to duhovni život, znači sveta. I ne treba da pitamo nikakva svetska pitanja. Vi treba da dođete da se brinete za svoje spasenje i da pitate šta je najvažnije, i onda da slušate, a ne da pričate ko navijedi svoju priču. I šta god vam se kaže, vi opet tu istu priču i na isti način živite i ništa neće ne izmenite. I hoćete da mi budemo čarobišta pića. Nema toga u pravoslavu. To vraćari gatare obećavaju, a to je lažno obećanje. Onda vas vezuju za satanu i daju satanske energije i sile. I onda se čovjek, što kaže, razboli. I ako je bio malo bolestan, bit će daleko više bolestan posle odlazaka na takva mesta. Ne može satana satanu istarati, samo Gospod može. Znači, mi treba da se držimo Gospoda i crkve. I da se držimo toga što je najvažnije. Ne idemo mi u crkvu zbog ovoga sveštenika ili onoga sveštenika, nego idemo zbog Gospoda i zbog našeg spasenja. Ne smemo to da zaboravimo. Đavo je tako lukav, što kaže, da može da nas stalno pokušava da nas zaposli sa hiljane stvari, da su totalno nepotrebni u našem životu. Zašto? Pa da bi zaboravili na to što je nevažno, da bi zaboravili na naše spasenje. I tako i jeste. I mi kad dođemo na mesto gde možemo, pitamo za spasenje, mi opet pitamo za svetske stvari. Da li da idem na ovaj fakultet ili na onaj fakultet, da li da kupim ovu kuću, da li da ovo, da li da uložim pare u ovoj poslovi. Kakve to veze ima sa nikom? Baš nikad. I zašto mi je sin ovako, ako nismo sina naučili kad je bio mali idu u crkvu da voli Boga i da se pričešće, taj sin će biti u problemu. Svaki čovjek koji nije sa Hristom, on je u velikom problemu. Đavo od njega pravi rusku salatu i vrti ga kao malo dete. Najviše vole oni koji ne veruju ni u Boga ni u đavo. Sa njima se igra i poigrava i mora sve da bude naopačke. Ako ih nismo naučili tada, ne možemo sad da ih na silu uguramo, da postanu sveti i tako dalje, da odmah postanu bogomorci i tako dalje. Nego moramo polako da se molimo, da ih Bog prosvetli, da On dođe u srce njihova i da ih uputi na put spasenja. Ne može to preko noći, ne može ni jedna, mi ne možemo jednu naviku svoju lošu, što kažem, da odsečemo. Naviku da se gnevimo, da se lako naljutimo. Ne može, zato što se ta navika zavijala 50 godina, a ti hoćeš sad da ti ja kažem čarobnu reč i da ti ostaneš bez gnevlja. Ne može. Znači, mora da se polako, da ispovedamo, znači, pa će ti šapnuti anđel tvoj čuvar u sledećoj situaciji, da si to već ispovedila, pa ćeš se možda zaustaviti za pola puta, pa tako. Pa uz borbu i uz trud i uz molitvu. Svima je molitva jako slaba. Znači, ne vredi ni čitanje dugotrajnih molitva ako smo nasejani, ali isto tako još gore ostaviti potpuno sve molitve. To je đavo ono što on hoće, to je da te obespravi totalno od molitve, da ostaneš bez oružja, a onda opet s tobom radi šta hoće. Idemo u crkve i tu, a niko ne svetli, svi su zabrinuti, svi su uplašeni, svi su uplašeni od posljednjih vremena, tako da. Znači da vere uopšte nema.
mi se ponašamo kao da je Satana tu i da on igra glavnu ulogu, a sve ostalo su priče. Takva je naša vera. Zašto je takva? Zato što je ne koristimo, zato što je ne poznajemo, zato što nas ne interesuje suština, nego smo i mi gori od fariseja. Fariseji su, znači zato je Gospod rekao, čuvajte se kvasta farisejskog. A šta to znači? Da jedno mislimo, da drugo govorimo, da treće radimo. Jer onda blagodat odlazi od takvog čovjeka. Ne može da sedi u takvom čovjeku koji živi u laži. Gospod je rekao, ko hoće da se moli, mora u duhu i istini. Ne možemo da živimo u laži i da se molimo Bogu. Onda će sve biti lažno i bit će farisejska slika. Mnogo smo prepadovni, molimo se satim i danima, a tu smo ustrašeni, uplašeni, zabrinuti i sve oko nas ide kako ne treba. Zašto? Pa zato što ne poznajemo svoju veru. U kojoj postoji sila. Mi tražimo opet rešenja neka na tamo internetu, hoćemo da čitamo o nekakvim autogenim treninzima, kako čovjek da postane jak, čvrst, kako da pobedi sebe itd. Gde to jedino možemo da naučimo? U Svetom Evanđelju. Ova tri dana, znači ponedeljak, utorak i sreda, treba da se pročita kompletno, sva četiri Evanđelja. U svim crkvama. A gde se to čita? Nigde, braće i sestre. Nigde. Čita se kod Grka i kod Rusa, a kod nas svi se plaše dugačke službe. Ko će to da sluša, ko će tu da se... A dok mi ne pročitamo tako jedno 20-30 puta Evanđelje da bude, što kaže, za nekoliko dana, ne možemo ni da ga shvatimo, ni da ga povežemo. Ovako čitamo kao jednu slagalicu, što kaže. Svaki put po jednu malu mrvicu, pa sad... A slagalica je jako velika, kao zid od ove crkve. Pa smo ovde jednu tačku, pa smo ovde jednu, pa smo ovde jednu, pa smo ovde jednu. Ali mi sliku ne vidimo, ako ćemo celo života tako zaštiti. Prosto pročita celo Evanđelje. Ako ne, onda da se dođe nas. Uzmete lepo godišnje odmore svi, pa dođite na službu u one manastiri u kojima se služi, kako treba se služi, pa ćete onda čuti Evanđelje u ta tri dana. Pa ćete dobiti ono što je, shvatiti malo nešto o našoj veri. U takvom vremenu živimo, znači, da ako se samo dve nedelje ne pričestimo, kaže, od nas sva božanska svetlost odlazi od čoveka. Znači, ništa ne ostaje u njemu. I nema nikakve odbrane, znači, ni od zla, ni od đavola, ni od bolesti. Nije to nikakva novotarija, nego to nasušna potreba. Ne možemo sad citiramo svetitelje iz 30. godina ovog veka ili iz 16. i 15. jer ovo nije ni 15. vek, niti su 30. godine, niti su 50. niti su 70. nego su 2017. I pošto Satana menja taktiku i pošto sve više i jače napada, moramo i mi da menjamo taktiku. Mi moramo da se branimo. Znači, sad može da nadrži kako što su sveti oci napisali, u prvim vekovima su napisali, će posljednja vremena ljudi spašavati samo trpljenjem muka i bolesti i češćim učešćivom. Nikakve podvige. Podvig je danas biti čovek, ne lagati, govoriti istinu, imati domaće vaspitanje. To je najveći podvig. Takvih ima jako malo. Ne možemo mi da činimo ono što činimo Antonije Veliki i Isak Sirin, ne znam, i Sveti Sava, jer nije to vreme. Ali možemo da se borimo protiv zla i da se držimo čvrsto Gospoda kao dobre majke. I u tome je naše spasenje. Znači, da živimo tako da možemo da se češće pričešćemo. Ne da se pričešćemo na svoju ruku, nego da dobijemo, uzmemo u sredstvo, da radimo sa blagoslovom. I neko treba da prati vašu dušu. Ne može odmah svaki dan, ali može da se počne, ko se retko pričešćuje sa nekoliko nedelja, na dve, tri nedelje, pa na dve, pa na jednu, pa onda da vidimo kako ide, pa tako dalje. Ko se tako, što kaže, ne prilagođava, jednostavno smo igračke u rukama Satana. Mi nemamo današnji čovjek, znači, u jednom danu prima informacije kao neko
kao naše bake za ceo život što su primili. To sve prođe kroz naše srca, kroz našu dušu, kroz naš um i tako dalje. I svime smo mi tim napadnuti. Znači, zato i jeste tako. Znači, zato moramo da se priključimo na izvor. Na izvor energije. A koji je to izvor? Nepresušni izvor, to je Gospod. Zašto su prvi hrišćani sijali i trčali u smrt sa radošću i svako ko ih je video je želeo da postane hrišćan? Zato što su se pričašćivali svaki dan. I o tome govori molitva Oče naš, hleb naš, našusni, daj nam danas. Znači, tu se radi o svetom pričašću. Ali treba tako da se živi, braći, zato da bi tako mogu. Znači, treba tako da učimo dečicu od dana krštenja. 40 dana treba krstimo bebu. Da ne čekamo nikakve rođake, da ne kuvamo iz Amerike i takve gluposti i tako da. Dobro je poštovati kumstvicu, ali kaže mi da čekamo da dete poraste, ima 5 godina, ono se već ogrehovilo. Ne, ranije se mislio su deca kao onđe do 6. godine. A šta su roditelji radili dok je dete bilo u stomaku? Kakve su programe gledali? Šta su slušali? I tako dalje. Mislim, dete je danas napadnuto još od prvog dana začeća. I treba da se čitaju sve molitve na krštenje, sve molitve za zaklinatelje, da bi se primilo krštenje. Ima primjer u knjizi Nesvetija svetih, što kaže, zle sile i tako dalje. Nisu pročitali svi molitve. Kada je starac pročitao, onda je prestao to. Znači, u takvom vremenu živimo, braći i sestre, i treba da se probudimo i treba da tražimo suštinu mene, a ne formalnosti. Dosta je bilo te formalne i tradicionalne i ti svih nekih stvari, tako da je koje nigde ne odi. Ako se tako živi, mi možemo biti u članu crkvu. Ko ne poštuje sve postove i ne poštuje i sredi i pekak i srčak i postav, nije član crkvu. Ko ne dolazi redi u crkvu, nije član crkvu. U prva vremena apostolsko pravilo je ako dođe u crkvu do liturgije i ne pričasti se, da se izbaci iz crkve, da se odluči od crkve, smatrano se ne voli Hrista i da je došao iz nekih drugih razloga da pravi neke probleme. Znači, treba da se potrudimo, braći i sestre, oko našeg spasenja i to je to što treba da pitate. Ne da pitate zašto dete ne uči školu i tako da. Može da uči 15 škola sad, a da nema posla i da bude 3 doktorata i da nema posla. Treba da uči dete bude vredno od početka da sluša roditelje i da radi i da poštuje tuđi rad. Onda s tim detetom neće biti nikakvih problema. On će sa 3 doktorata umeti da opriči sobu ili da prodaje na pijaci čarape i da lepo živi i tako dalje. A ovi što su se doktorati da se dokući, oni da razmišljaju samo kako da se ubiju. Jer su toliko vremena stavili u školi učeći i bubajući i jedna staje brevoju i za kraj. Živimo u takvim vremenima da se sve i zato treba da se malo probudimo, da se opametimo, da uzmemo ono što je važno. Tako je to i napravljeno da nas javno zaposli, da nema vremena i da mislimo, ali mi treba da se osim da to i mi da budemo sad moralni. Naravno, ne pođe. Thank you.